كالسيل كالريح كالموج غدار. الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي. الحمد لله الحمد لله الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي. الحمد لله الحمد لله حمدا إلهي وشكرا أنت يا معبد يا من جل قدرا جل قدرا. لك الحمد طوعا لك الحمد فرضا وثيقا عميقا سماء وأرضا. لك الحمد طوعا لك الحمد فرضا وثيقا عميقا سماء. Assalamu alaikum, draga braćo i cijenjene sestre, posjetioci stranice sebil.eu. Mi se danas nalazimo u Norrköpingu i ovo je treći dan islamskog druženja gdje smo imali u posjeti našeg daju Emira Demira. Ovdje sa nama je i brat Miran iz Štokholma koji je bio sva 3 dana na druženju i koji svakako učestvuje aktivno u organizovanju sličnih druženja u džematu u Štokholmu. Kakvi su tvoji utisci, brate, ova 3 dana, kako bi ti to sažeo? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Što se tiče ovih druženja u Norrköpingu, što je bilo, ja sam ovdje došao prvi zajedno sa dajom, našim šejhom Emirom Demirom. Allah me počastio da sam ja bio taj koji ga je doveo u Štokholma. I tu brojim od samog četvrtka. Danas je nedelja, tako da sam bio ovdje 3 puna dana i hvala Allahu, super je bilo, braće je bilo, organizacija je super bila, organizatori su se potrudili da nam što bolje bude. Ja sam prezadovoljan kao i svaki put, bilo gdje to bilo u Švedskoj ili bilo gdje u drugoj zemlji, ja sam prezadovoljan, alhamdulillah, i to, Allah se zahvaljujemo za to. Šta bi mogli popraviti, recimo, da bude još bolje? Da bude još bolje, čovjek bi trebao da radi, što je brat spomenuo jučer, eksternu davu, da malo više poziva ljudi, da se letke dijele, da ljudi znaju da imaju mogućnost u svom gradu, je tu došao učen čovjek, ovo je magistar islamskih nauka, kako sam ja shvatio. Više reklame su. Da čovjek ima više reklama, da se radi, da bi to bolje bilo što se toga tiče. Što se tiče same organizacije, da više ljudi učestvuje zajedno u džematu, da to ne rade samo 3 čovjeka, nego da se to radi recimo o 10 ljudi, bi ja rekao, jer ovo je veliki to teret, ljudi su napeti kada su organizatori, kad ti dobiješ jednog gosta kući, budeš malo hoćeš sve da mu udovoljiš, šta je tek kada bude 70-80 ljudi, kao što je na ovom skupu bilo, alhamdulillah. Uglavnom, svaka čast braća da Allah nagradi Đelešanu za njihov trud i svi oni koji su došli odazvali se. Hvala, brate, Allah te nagradi. Amin. أهوى أرضي والإسلام والقرآن وسأنشد أحلى الألحان من وجداني. أهوى أرضي والإسلام والقرآن وسأنشد أحلى الألحان من وجداني. فأنا سور وأنا حصن للأوطان وأنا فجر هل ضياء للأكوان. وأنا فجر هل ضياء للأكوان. كم يحدوني الشوق إليكم أنتم لحن من ألحاني. كم أهواكم لن أنساكم أنتم نور هز كياني. كم يحدوني الشوق إليكم أنتم لحن من ألحاني. كم أهواكم لن أنساكم أنتم نور هز كياني. أحلام kod njih nema shvatanja, analognog shvatanja, analogije, kijas, oni koji isključuju. Da se shvati jednoznačenje kao što je ovdje, zabranjeno je reći roditeljima, a pored svega, zdravom logikom, islamskom logikom, zabranjeno je da udariš roditelja. Ako je zabranjena ta mala stvar, šta je tek sa ovom većom stvari? Ideš zdravom logikom, odnosno logikom. Kod njih kažu da nije drugih šerijskih tekstova koji zabranjuju neposlušnost prema roditeljima, između ostalog udaranja roditelja, bilo bi dozvoljeno shodno ovom ajetu udariti roditelja. Pogledajte dok ide ta hipoteza.
Ja se zovem Elvir Begić, jedan sam organizatora druženja i nalazimo se u Islamskom centru u gradu Norrköping, gdje je sa nama gost magistar Emir Demir. I ovo je naše drugo po redu druženje. I znači ovo je na regiji Švedske i došli su znači braća i sestre iz raznih gradova. I tu smo 3 dana, družimo se i tako. I imamo predavanja i to. Emre Demre, salamu alaikum. I dobro nam došao. Mi smo htjeli znači da vidimo znači tvoj utisak sa ovoga druženja, znači kako si ti se ovo doživio i znači kako je sve prošlo do sada i tako. Bismillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahu, ala alihi wa sahbihi ajma'in. Prije svega ja sam počašćen što sam se našao na ovom mjestu među našom braćom, muslimanima, bošnjacima u ovome centru. I naš osnovni nijet ili naša osnovna namjera iz svega ovoga našeg druženja jeste bilo da se što više podučimo i da se što više educiramo u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri. Stoga smo imali nekoliko predavanja. Prvo od tih predavanja jeste bilo predavanje rekajske naravi, to jeste predavanje koje je govorilo o suptilnosti i zatim smo napravili ciklus ili niz predavanja koji su govorili o nekim fikskim propisima koji su manje poznati sa našim posebnim akcentom na one propise koji su vezani za bračno pravo, zato što su ti propisi uvijek aktuelni. Mi bi znači htjeli također da vas pitamo znači ova druženja koja se povremeno, koje imamo u Švedskoj i raznim gradovima, postoji li neki poseban značaj ovih druženja, neka posebna korist koju bi ti htio da istakneš? Naravno da svako od druženja ima svoje koristi, a naročito na druženja kojima se želi promovirati dobro i kojima se želi educirati, odnosno želi se podučiti propisima ove vjere. Dovoljno je samo prisjetiti se hadisa Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji kaže: neće se ljudi okupiti u jednoj od Allahovih kuća podučavajući se međusobno Kur'anu i učeći Allahovu knjigu, a da neće zaraditi one fadilete, odnosno vrijednosti koje su spomenute u samom tom hadisu. Tako gledamo i na sva ova druženja i svakako svako druženje koje je u smislu i u kontekstu širenja dobra, okupljanja radi dobra, druženje iz kojih proizilazi dobro, svakako da je to druženje podržano, da je ono opravdano i da će ono sigurno donijeti lijepe posljedice i za one koji su se druže, koji prisustvuju na tim predavanjima, a također i šire. Poštovani gledalci, ovo je bio naš kratki prilog sa par pitanja našem uvaženom gostu Emiru Demiru. Znači toliko od nas i assalamu alaikum. لك الحمد صمتا لك الحمد فرضا لك الحمد خفقا حثيثا ونبضا لك الحمد صمتا لك الحمد فرضا لك الحمد خفقا حثيثا ونبضا فأنت قوامي وأنت. Ovdje sa nama imamo četvoricu od onih koji su najzaslužniji za ovo islamsko druženje u Norrköpingu. 4 brata koja su bila jako aktivna u primanju svih posjetilaca, u ugošćavanju. Brate Mustafa, kako ti se čini sada kada je ovo sve alhamdulillah završeno uspješno, kada su gosti na putu svojim kućama? Kako bi ti to sve sada sabrao i ukratko objasnio svoje dojmove, utiske? Pa eto, šta kažem, alhamdulillah, fino je prošlo. Drago mi je da su braća došla i da su, nadam se, koristila šejh što je držao predavanje i tako. I onda ovako, vidiš, sad je pusto i malo je tužno, ali eto, 3 dana je bilo, pa alhamdulillah, dobro je uglavnom. Sa nama je brat Haris također ovdje. Da li imate planove za u buduće da organizujete slična druženja? Pa inšala, baš smo pričali sada, po samom završetku smo pričali oko toga i nadamo se za koji mjesec za toga. Alhamdulillah. Brat Alen je također bio aktivan, njega smo mogli da vidimo u kuhinji, on je trčkao
naprijed, nazad, lijevo, desno, pokušao da se mi osjećamo ugodno. Jesi li ti mogao da se okoristiš o predavanju, mislim imao vremena da i ti pristuješ predavanjima koji put? Pa predavanja nisu bili problem, to je imalo vremena. Kuhinja je organizovana, bilo nas je 5 tamo što smo radili, tako da sve je išlo kako treba. Alhamdulillah. Brat Alija također ovdje, aktivan je bio čitavo ovo vrijeme. Jesi li umoran, kako se osjećaš? Pa ne, za ova druženja nekad čovjek nije umoran. Alhamdulillah, Allah daje neku snagu i mislim da je lahko obavljeno. I nadam se da će još više braće dolaziti u budućim druženjima. Ako Bog da. Allah vas nagradi. Amin. ماض كالسيل كالريح كالموج غزارة عادم كالخيل كالليل كالرعد شرارة ماض كالسيل كالريح كالموج غزارة عادم كالخيل كالليل كالرعد شرارة مقدام يطلب ثاره ويرى في الموت بشارة نازل طاغوت الدنيا لا يملك غير حجارة يقتلها كبابل تخرق بالرعب جدارة ألف الإذلال وقاما ينسج بالعز فقارا كطريد سئم دجاه ومضى يستجلي نهارا كالنجم الهائم يهوى في فلك المجد مدارا لم يرضى الدنيا دارا كلا والبغي جدارا كالسيل كالريح كالموج غزارة عادم كالخيل كالليل كالرعد شرارة ماض كالسيل كالريح كالموج غزارة عادم كالخيل كالليل